Pšenice, dobro jutro. Dobro jutro. Autobus 405 i 402, je li tako? Tako je. Recite mi, ovo je rekreativna nastava, gde se putuje? Putuje se na Divčibare, a krećemo evo sad u 6 sati, tako. Ono što je interesantno u svakom slučaju, kakav je program, šta ste sve preduzeli, ko sve putuje, koliko vas stari, da tako kažem? Evo ovako, putuju 5 odeljenja, program je klasičan, znači od ujutru do ručak, aktivnost, odlazak negde na teren, hodanje, druženje, zatim ručak, nakon ručka dolazi, pretpostavljam, mali odmor, zatim opet aktivnost, užina, opet neka aktivnost, večera i večernji bal, njihov, zabava i tako. Posle prateće neke aktivnosti, sigurno će biti neke sportske aktivnosti. Da, sigurno će biti. Znači, čim je to boravak u prirodi, to podrazumeva, znači, apsolutno što više korišćenja prirodnih resursa, znači, hodanje, bavljanje sportom, dakle, sve. Više sport. Priroda i sport. Da. Ima i nastavnih aktivnosti. Ima i nastavnih aktivnosti. Imamo dve sale, znači gde ćemo održavati nastavu. Vidjet ćemo sada koji će nam biti dati termini. Znači ne znamo tačno termine, svako odeljenje svoj termin ima. Osim vas učitelja, ko još ide? Osim nas učitelja ide vođa puta nam je kolega Bojan, a rekreatori kreću iz Niša. Da? Lekara vodite? Da, lekara vodimo. Kakav je mogući način komunikacije roditelja s obzirom da tu ima deca koja se prvi put odvajaju? E pa evo ovako, komunikacija znači gotovo većina dece nosi mobilne telefone, učitelji naravno. To ste vi dozvolili, ima drugo odeljenje koje niste dozvolili? Ja zaista ne znam, ja sam dozvolila s tim da naravno ne preteruju roditelji, jer u interesu deca da što manje zovu, jer bi onako bila tužna. A što se mene tiče, nosim i laptop gde ćemo imati komunikaciju Skype-om. Mi se nudimo da nam se javite uvek kad treba. Zvaćemo vas, možemo svako drugo jutro da kažemo kako je deca. Dobro, nema problema. Recimo negde oko 8, jel može? 8 sati je doručak. Pre 8. Znate kako, znači kontaktirat ćete vašu učiteljicu, ona će reći tačno znači kakav je raspored. Svejedno, svi ste naše učiteljice, ja pitam za decu. Ja ne pojem razliku. Najbolji termin reći ćemo vam znači kad budemo stigli dobili tačan raspored aktivnosti. Dobro, znači konkretno, zavisno od njih, to je to. Nije problem. Skype name, Minica 76. Odlično, zvaćemo vas, možemo i Skype. Tako je. Znači, zavisno od toga kakav je internet i da li ima Wi-Fi. I kad se vraćate? Vraćamo se u nedelju, verovatno smo tu negde oko 6:30. Uveč. Srećan put. Hvala, hvala vama, ostanak. Ćao. Prijetno, čao.